Ja sam bio, dok se nismo znali, bio sam u tom restoranu Homa i odom jedan tip koji, je ono, te vodim na jedno zajebano mesto, ono, nisam znao da se izujem na početku ulice ili il kad uđem u, u, u restoran. I onda, sad, ne znam si tamo bio, nešto smo jeli, pa bilo skupo, pa kad došlo se plaća, ja sam zapali u klonju, znaš, kao, ja, uf, <laughs> pa gledam, znaš, kad plati, ne, ne, ja sam teo. Ovaj, sad zamislimo da su moji tvoji čale brazeri, i da sam ja retardirani bivši sportista koji ima kintu i hoće da uđe u biznis sa restoranima, da otvori jedan, dva, tri i da kaže o, evo ja sam hoću da otvorim zajeban restoran i sad ti se udariš po glavu, oni mi kažu ajde, evo ti ga mentor šta bi ti meni rekao? Ček polako Dobro. <laughs> ajde da vidimo da li ne, si ti stavno javili mi iz režije da se čuje, a Aha. trupke mm, na, Dr... pošto smo oni pilot, ja sam niš Trupkanje je, ne, <laughs> nemojte lopkati po hastalu. <laughs> dakle, prvi predlog bi bio da treba da se lepo tu razmisli i napravi plan zapravo za tu investiciju i to što čovek želi. Ajde da recimo da imamo, da kažem, relativno pristojan budžet, da ne kažem ne ograniče, nego mm. ono, imamo kintu. Uh, ja, recimo sad se, nisam ja više retardirani bivši onaj sportista, nego sam tvoj brat koji je pametan, a, smatam da je vrhunac evolucije od rastog muškarca ne da rešava, nego da izbegne, probleme. Tako ti si taj koji u svom, ti imaš dva biznisa, pričat ćemo oba, pomaže ljudima koji kreiraju restoran da baš ne udare u, u svaku ono, da ne zgaza ono grabo ljudi ih zvehne po glavi i ono, u nekim finesama da ih dovedeš da, mislim, tako je to samo kapirao za ovog što priču, ali sad ti ako me opovrneš. Šta su koraci? Šta bi mi ti rekao? Meni je fantastično sad ovo što si rekao da izbegnem probleme, jer sam se nekako usavršio u tome dugi, dugi niz godina jel, tu u poslu. I izbegnuti probleme je zapravo predosetiti mogućnost problema. I da rešiti... Da dobra, tako je. mapirati sve korake unapred I to je mnogo važno tako da je svo kompletno savjetovanje baš i u tome jer super mi je stvarno odlično pitanje to što ja kada izmapiram sve korake koji su vezani jedan za drugi smanjuju mogućnost rizika promašaja gubitka to su ogromne, i neželjenih ogromne pare ušteđene u napred sve i vreme i pare i ugled i kredibilitet ne i... mora se rebrandira pa da, da novi da, vlasnici da, da mnogo, baš, baš može da se polupa neko. Šta je, da kažem, najčešća greška onih koji imaju novca, bili su po fine dining restoranima i kažu, a, ovo je lako, mm -hmm, evo, sad ću uzmemo neku sastavimo meni, ajde ću nađemo neku kura, ajde da kupimo neke stolice, ću da uzmemo u toj toj ulici naš ovo, dovedemo sa Instagrama i tada... No, no, problem, da je, to je to. A ono ništa pa baš tako mora da neko živi taj posao to je zapravo vrlo kreativan rad i neko ko će nositi celu stvar mora bude nekako povezan sa poslom sad kada je kada kad ne ide tako mislim zapravo može da ide ta, tim putem kao što si sad ti rekao ali na kraju ta osoba mora da Aj, ajde. angažuje ili da ne angažuje Evo, ja određene sam, procese ja sam da kažem uh, nisam ali ja sam bivši sportista, ali nisam ja bivši sportista sa Kintom. Dobar. I ovo, ja sam tu u, u Beogradu i ja sam ja ono, naš, svaki dan jedan za 50 evra, naš, ja kao se razumem, mislim, po osobi, da. u fine dining, ovo mogu ja. Pa ne možeš, mislim, nije tako. Posao je vrlo industrijskog karaktera i tipa. Dakle, kao jedna ozbiljna industrija u proizvodnji, ne znam, cipela to sad ne znam što su mi padoše cipele na pamet. To može na kvasu cipele sad po kiše. Jeste, pa da mi pustimo. Ajde, da krenemo od lokala, od koncepta restorana, od... Prvo, ne, bjelovnik. to, uglavnom se kreće od toga ko će tu da vodi posao i ko će da kuva, ko će da uslužuje i ko će pruža zapravo te usluge. Od tog se kreće. I šta tu treba da znamo? Tu treba da znamo da treba da imamo šefa, menadžera, Je li je šef na, na engleskom kuvar ili je šef, šef ovaj... Šef je šef kuhinje, ali tako da ga nazovem po srpsku. Jel on i kuva? On kuva, naravno, a može i da ne kuva ako ima tim ljudi znači koji... Znači on, on je kreativni direktor, se. Tako je, kreativni, kreativni direktor, za hranu. Tako je. Dobro. I usluživanje iste. Dobro. Zato što Št... mora da bude povezano. Ne može on samo da spremi, a, ovaj da, ne a ne da i da ne zna kako će gosti da mu reaguju, kako će njihovi stomaci da podnesu to što neko nešto napravio. Dobro, znači, u toj organizaciji mi uh, uspimo, recimo, pomoću tebe da imamo na tržištu dvojicu, trojicu, petoricu, ti pričaš sa, sa njima i kažeš, e, o, ovo je možda da nosi posao, ali ja moram još da ga indoktriniram da bude u Mislim, da, Zašto ovako pričam? Uh, da, da. Ja sam, dok, dok se nismo upoznali, ti si superstar, ti si ono, uh, ono, kandidat za, kao što smo mi iz ulaza u Evropsku uniju, ali ti si realno dobacio u je on Mišelinovih zvezdica, što je mis, ona imitnica za zemlju gde se baca meso na vruć kamen, znaš, gde o kulinarstvu se ono zna malo, mi mislimo da smo u vrh na lancu iskrene, odnosno u, u, kvalitetu ono, tehnologija pripreme, hrane kod nas je veoma siromašna. Pa je jeste, tako je, mislim, namirnice... Hm. Da, mi da... da počnemo od, da... Da od toga što Mislim, najjednostavno je pripremiti meso. Pa jeste. Ja mi, je, uh, ono što ide pored mesa mi uopšte ne vidimo. Imaš meso na dva i po načina. Jedan je da ga ono sam sameljaš ili da ga natakneš na nekoj. I to je, i staviš malo, o, i to je, kaži, maltobene. Hmm. Onda, e, uh, po meni, ono, sledeći nivo je riba, Tu imaš milion vrsta riba, onda je to već daleko komplikovanije. Ali ti od ove, uh, od biljaka da napraviš ukusno jelo, Ma imaš crni pojas minimum šesti dan ako ne i deveti. Slažem se sa tim za... za, za Ljudi ne razumiju. Da, jeste, jeste. Stvarno, vrlo je kompleksno. Mora da se poznaje a, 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 ta kompleksnost svake namirnice i a, organoleptika i anatomija. Šta je to organoleptika? Zezveš, pa kvalitet znači? namirnice. Dakle, imamo od šargarepe do šargarepe. Da li je ta šargarepa proizvedena u kakvom zemljištu, u kakvim uslovima, sa kakvim A, mineralima, s kakvom šargarepa, vodom, šargarepa. s koliko sunca, s koliko ruku ili kombajnom, jo, čuj, mehanizacijom, kombajnom, bože šta, mi I, ovaj, I sve to utiče na tu organoleptiku jedne šargarepice. A, naravno, tu spada i meso, i životinje, kako se čuvaju i kako se ostalo bilje proizvodi i tako dalje. I dobro, znači, ja sam, kompleksna tema. mi smo, uh, našli smo ko će da bude šef, Dobro. Uh -huh. ti si nam pomogao, platili smo ti tvoj basnoslovni fi koji uštedimo u prva dva meseca, Jeste. to što nismo načinili sve greške koje čine svi, da. <laughs> saznali smo organoleptički otprilike šta će da jedu gosti, da. šta je sljedeći korak? Usluživanje i plasiranje plasiranje i usluživanje ide zajedno šta je plasiranje šta je usluživanje plasiranje je to što se na neki način predstavlja sadržaj koji je tu napravljen uh javnosti na neki način i Aha. kanalima koji se to rade dobro da da pokapiraju da. ljudi koji bi jeli kod nas šta mi imamo šta, zbog čega smo mi posebni i zašto je to najviše treba da dođu dobro da probaju, da vide, da dožive, jer na kraju je sve u osjećaju sa kojim odlaze iz restorana gosti, ti koji su došli zbog neke hrane. emocije. Tako je, ali mi ih pozivamo na jedno, ali izlaze s drugim, sa tim benefitom koji treba da ih... Ja, mi smo odrasli na u našim krajevima na mesu, da. a ti treba da im daš... I malo pre kad si rekao onaj kamen i meso, što to je skroz super fora, ako mi imamo baš dobar kamen i ako je on show off, on svi ga vide, pa ti stvarno staviš na kamen, pa to cvrče i peče, onaj kamen se nekako zagreva, vau, wow. Posebno je. Druga mi je bila poenta... A ne, shvatio sam ja poentu, da, nego da, sam da, me, da, me inspirisala ta, da, da, ta, ta, ta a, taj, taj primjer. Ja čak, kad kažu tradicionalna srpska kuhinja, ja zapravo ne znam šta su jeli kod nas. Jer ono što mi jedemo pasulj sarma, sarme, al sarmah, ovo zamotati, to je libansko jelo, a pasulj, jebim li ga neko dono od negde, nismo baš to od uvek jeli. Kažu je iz Amerike. Da, znači mali su prvo da otkrije Ameriku, pa <laughs> da, koji da, da. su otišli <laughs> da, da, je pa jedan da buda dovoljno budala da se vrati da, u Evropu. Post, postoje i druge mahunarke, dakle sigurno, sigurno neke te druge mahunarke su postojali i kod nas, ne samo kao pasulj, već kao, ne nešto, kao bob ili kao već, ne znam. Šta tvoja leblebia, ekspertiza? verujem da su, se, da su se te namenice koristile umesto pasulja. Šta to tvoja pasulja. ekspertiza, pošto sam pričao, nisam nepripremljen, sa ljudima koji su šta me naučio, znaš ono, šta te naučio, pa, mislim, sve. Uh, šta dalje radi tvoja ekspertiza, kako od nekog ko je samo bio konzument hrane, ne uh, njegov objekat postane ono, uh, a idemo da jedemo da, i da slikamo, da stavimo na Instagram i da svima pričamo da smo dobro jeli i da je sve bilo kako treba. pa, da kad napravimo dobar sadržaj i sve smo to pre, uspeli da pridobijemo goste, to je ono, sad što sam rekao, benefit, ono šta, šta svako od gostiju dobija kada tu kon, hranu konzumira na tom mestu sa tom uslugom. saksija, Desert Homa, <gled> je glavni taj nekako i benefit bio svojevremeno vremeno našeg restorana gde su svi slikali. Sećam se, sećam se. I pogodilo se, pogodio se Instagram, pogodio se kreacija, pogodilo se nešto novo prosto se sve pogodilo. Ali je svakako bio to benefit. Ispričamo da priča, u publici da je to ono, kad se otvarala homo pa malo kasnije da, da. si no. napravio ono nakusanje ono slatko u saksici. Mm, ne, nema ko nije... Šta je <laughs> to je ideja je zapravo i kolač je trifle, to je izraz engleski izraz za trifle. <laughs> trifle. Znači, za, za složenac, i, kao složenac, i, nekoliko struktura, čokolade, menta i svega. Italijansko, englesko trileće. Pa da, ali nema mlečnih delova. Mislim, ima čak jedan deo koji je od bele čokolade, ali je uglavnom crna čokolada, bela čokolada, menta, kakao i tako. Neke, te neke, pa ne, ja znam to bilo, sećam se, posto da uno l'Instagram un um nemam baš ono gastronomski afinitet, baš da nešto da skolim, ali znam da nema ko ni sliku tu saksiti. Pa nema, ali dao sam neku filozofiju, ja sam, ja sam opravdao time što, mislim, čak i opravdao, nego zaokružio i dao pravi, pravi smisao tom proizvodu time što, što ta menta koja ide od ozgo na onoj imitaciji zemlja, to je običan kakao keks, ovaj, dao nešto što izgleda kao da je stvarno, kao da nešto raste i nagovešta je da je čokolada i menta i varno dobiješ čokoladu i mentu unutra. Tako da je kompletan proizvod namešten tačno. A isto u tom periodu, mislim, i to i do dana današnjeg ima u mnogo restorana, gde svako stavlja mentu na sve kolače. <laughs> kao, da ta, menticu. Ne, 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 do, ne, oveze, lepo je. ne, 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 baš to. Ja sam to 2017. <laughs> sam ne, skupio ne, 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 Tako da sam, mol, mm. nakupujem, prodem sam njihovo jačno sve sam dobro. Da. Ovo da. sam se najeo, pa evo ti kažem kad dođu smo dobro. Kad dođu, da, da, deseto jelo kad se <laughs> nima. Da, <laughs> da, da budem iskren, imam ovaj crni pojas u, u, u skupim restoranima, na to zračno sam. Mnogo jeftinije. Pa isplati. jeste, jeste, više isplativio je. Da, slažem se. Pa mislim, ali jela su puno gukusa i strukture i Zna da budu stvarno, mislim, lako čovek može da se prejede uh, tim malim porcijicama. Koje su pune ukusa. A recimo, da. uh, svetski trend da dobri restorani prelako prelaze na, ne samo na vegetarijansku, nego na vegansku iskrenu, jer je zapravo pravo umeće da ti od ne znam, od tih uh, bobičastog voća, počeo sam sa pogrešnog kraja piramide, da krenemo od mahunarki, od ovih uh, biljaka koje imaju plodi ispod zemlje, pa, jer mislim, kod nas kad kažu vegetarianac, evo ti cezar salata bez, bez ovoga, bez piletina, ono, kao, da. i bez sira. Znaš, kod nas kad se kaže uh, vegan, mi mislimo, ono, pokazni. A moje iskustvo sa onim što si ti uh, spremo spremao, nemam osjećaj da mi fali meso. Mes, da. Rije, da. Ima utisak da je 95% ljudi koji uh, vole da jedu šta ti spremaš su mesožderi koji dođu poradično da... Jeste istine. Da isprobaju. Jeste. Mnogo ima ljudi koji vole uh, da jedu zapravo sve, a dolaze na veganska ta jela. Posna, veganska, bez glutena, potpuno uh, neka zdrava jela ili superfood, ja to volim tako da kažem, može da, može da se okarakteriše. Uh, jeste, jako je kompleksno spremati takvu hranu, postoje publika sve u većoj, sve većoj meri, stvarno se čovek lepo osjeća, neverovatno, mislim, evo ja i po sebi često jedem isključivo hranu koja je ovaj, od povrća, od biljaka, samo se bolje čovek osjeća i to je nešto što, što je opet još jedan benefit. A što je, <laughs> Dobro se a što se je... češ. <laughs> Nisi se preo, a sici. Ajde objasni, molim te, da ja ne improvizujem, da. šta znači kad si ti u Mišelinove zvezdice, kako, šta, šta to znači uopšte, koliko su rigorozni i što imaju misteriju za šopere što dolaze, a šta znači zelena ono kad se o, o, okreću. E pa to sam sad ja hteo i za, baš za zelenu, da kažem tu detelinicu. što da, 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 da Sve, ne, mora, ne, mora, ja da pričam da brzo. Evo sad ću ja. <laughs> ovaj, ta zelena... Ne, ne, ne. De, da ne, po... idemo prvo od Mišelina. Da, Mišelin znači... kada je došao, evo ovako, počet iz nekog lične perspektive kada je Mišelin došao, ja sam... Neko tebe, kivo... nego šta je na svetskom nivou Mišelin? Šta to znači? A, Mišelin je vodič koji ocenjuje jela... I, i restorane. je krena ekipa zapravo. koja je u svetu i neće ni za pare da da. Ne, ne. ne, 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 ne. mora, mora bude dobro. Naprotiv, postoji više tih zvezdica, eto, tri. Prvo je da dođeš do restorana, da ga posetiš kada si tu u prolazu. Drugi je da kada prolaziš, obavezno svrati, jer stvarno vredi. I treće je prvo rezerviš i pa onda ali ideš tamo To Za dve godine kad bude Kad ima mesto. Ja sam bio, kažem da. ti, u komi. Pa može, kamesto pa ste zakazali. Ne. Teško. Ma nije baš jeste dešava se da kad je pun restoran da stvarno nema pa nema kapaciteta, se... pa ne, verujem. Ehm <laughs> um, i došli smo slučajno kod tebe. Pa restor, kada su bili kod nas, ja to naravno nikad niko ne zna, kada dolaze u tu vizitu u posetu. Uh, Kamuflirani? pa mislim, ne znam, prosto nemam nikakav ni gram neke ono, pretpostavke da je neko bio, ko je bio i kako je to moglo da izgleda. Ne znam, eto, bili su možda i nisu, ne znam, ali recimo da su bili, ja sam se suštinski razočarao, pošto nismo mi dobili zvezdicu, <laughs> ali očigledno je proces takav da treba da prođe više godina i tako dalje, ali je to i mene čačnulo i pa ne dalo bili... ne samo mene, nego ceo tim. Došli su s razlogom. Da. Pa, mislim, okej, okay. niko nije dobio zvezdicu i mene kad kažu, ej, čuo sam si dobio zvezdicu, meni <laughs> Ne, ali nisam dobio zvezdicu dobili smo recommended da. kandidati pa dobro na neki način jeste da rekomendem je baš to još neku poglavlje treba da otvorite e tako je s tim što sam ja sebi dao još veći gas da se bolje pripremim da više stvari uradim dobrih kako bi svakako dobili tu zvezdicu kad i, kad je budu davali znaš što ja nisam ukapio i očigledno izgleda nismo bili očigledno nismo imali ovaj dovoljno zasluga Ma, i neke da dobijem Ovaj, uh, znaš, ja nisam ukapirao da nisam jeo meso prvi put kad sam bio. Ja tako? <laughs> da, ušte nisam... <laughs> I nisi principio. Da, jer mović. znaš ti kod nas kako idemo. Ajmo odmah da krenemo od mesno nešto. <laughs> Ali filozofija, iskrene, da je meso i nešto, <laughs> da. onda to nešto možda uh, smutiš pa prvo smutno da bude. Da. A kad ješ samo to nešto, to nešto mora da bude spektakularno i da ti prija nepcu i da ti pobudi emocije i iz bogatstva različitih ukusa da te, da te zasiti brže nego da jedeš hranu koja je dosadna. Pa, na, kada je, recimo, kada se jede u finim restoranima gde je taj taj meni, pa ideš polako, povrće, lagano, neka salata, pozdrav iz kuhinje, mali zaloga i pa onda prvo neko jelo, drugo, treće, peto, ti dok stigneš do jela, mislim, od ribe ili od mesa, ti si već jeo. Da, da, ne, zapravo gotovo. Ja e sad ti tu dobiješ jedan. Imamo uh, mikrofone koji se prevrću i onda ćemo ga na kraju prevrnuti. Nećemo. <laughs> da, ili što bi rekli kod nas, prevrtav. <laughs> ovaj kada, kada se do, stigne već do ribe, ti si tu već gotov, mislim, goto, najeo se, ali s druge strane toliko je kreativno na ta hrana i tako predstavljeni tako poslužena i i i i i ceo taj performans oko usluživanja hranom pomalo koji ima puno smisla koja je puna tih organoleptičkih svojstva, koje nis, ostao sam malo pre nedore, nisam ostao samopredore nisam stigao da odgovorim na pitanje daju zapravo jedan poseban doživljaj konzumentu opet pričam kad kad je reč o tom benefitu mi ga stičemo tim pro to Na taj način, kada se uslužuje hrana pomalo. A što se tiče mesa, sve manje restorana na, u, u fine diningu gde, gde imate neku, nekoliko više jela od mesa. To uglavnom bude jedno od deset ili dva maksimalno. Pa, koliko sam ja okapirao, uh, savremeni svet koji ima tu uh, spoznaju o načinu iskrene da nije hrana samo gorevo, nego je da. uživanje začula, Pa jednom nedeljno jedu crveno meso, dva, tri puta ribu. Ali ne, uglavnom da, treba da bude povrće, makunarke, da žitarice. Ja sam, ja sam bio, recimo, 7 meseci sam bio vegan. Mm -hmm, wow, to je super. I mogu ti kažem da se nikad bolje nisam osjećao. Da. S tim što deca me ovaj, ovaj, parametiše, ajde da nam praviš ove, uh, ove ovaj, stekove. <laughs> Не. Наджим бифтек, па го Он па го Не можеш Па го ставим, па га урерно, па оно, наш ги извадим, ги како ќе ја Како сад да Како да се не приклјучим? биологија у мени. Да, наравно, наравно. И сад, за нитоја се ја купи, ne može oni baš da pojedu Man kilo i nešto sad, a ja ne znam da će neko njih <laughs> tog dana da jede mnogo, onda uh, uloga muškog oditelja u porodici <laughs> da se ne baci. <laughs> da, dovrši sve što da, nije. Da se ne baci. I onda ja, jeste, da. dve, tri ove minijature sam imao da se ne baci, I onda polako se svičujem na, na, ovaj, na, na meso, ali mogu ti kažem da sam se odlično osjećao, ljudi to ne razumeju jer veruju da bez mesa nema života, ima. Da. Jedino mesto u prirodi gde se proizvodi protein je ono zeleno, zove se list. Da. Sve ostalo je sekundarni proizvođač proteina. Ono pojede protein, pogled na nastavi, ja sam si ušao u svojoj emisiji. U, u, u <laughs> svoju ispriču, priču. Da. <laughs> pa ne, da, slažem se, jer kada, evo da dovačim ono od malo pre, taj, ta, te Mišelinove zvezde na, obarnuli su igricu i sada idemo na, na zeleno, na, na zeleno, zdravo. Sad ću da zdravo. čupam u baštu, pa ću da na svetskom. E, taj sustainability, taj, taj, bio, taj biodinamički pristup uzgoja povrće, zapravo zasada bašte i uh, ubiranje z tih plodova je jedna procedura koja je, koja zahteva uh, konekciju sa šefom koji proizvodi hranu od tih istih namenica. Znači, I kao, to je taj korak iznad. Nije kao leskovac, tatovi jedu meso kojih ono nisu sadili. <laughs> <laughs> Tako je. <laughs> Baš to. Da, kad si nisu nasadili paradajsa. <laughs> da, znam, znači, vici, dobar je. Meso nije više od standarda. Da, nije, nije. Ali eto, na primjer, to je posledica našeg društva, što je meso bio, a posled, je bio od standarda. Da, tako je. I sad kao, ko ima sredstava, može da jede meso, ko nema, jede Ali, nešto iz bašte. Kad uporedimo ovo, što je taj fine dining, i ono što mi, ko ono, recimo, naš je pasulj, pasulj da Ti imaš ne znam koliko vrsti pasulja kako pa kakav je, je skrob je. kakva je opna pa kada ga zvačiš s prostojenjem kakav ukus ispušta jeste ali kako... za, ali svaki taj pasulj se drugačije kuva neverovatno koliko su različiti kad kažeš pasulj sad imaš neke pasulje koji je dovoljno potopiti prvu hladnu vodu mislim ja to ne znam dok ne isprobam ali isprobavao sam razne pasulje neki pasulji dovoljno im je da se ovaj potapaju u vodu da omekšaju i bukvalno ih probiješ na uh, tačku uključenja, Skl sklanjaš s vatre. A neke dve skuva... nedelje mora kuš. Suštinski je najpametnije sa tim pasuljem da se prvo potapa u vodu, da on prosto omekne, pa onda da se kuva, a ne da se kuva odma tako ne, ne natoplja. Da šljusneš vodu pa ponovno pa izbaziš. Pa i ti ima i toga. Mislim, sad tu se verovatno neki to, ti... Uh neke substanci iz pasulja se Šte, oslobađaju da. kroz vodu i onda se menja to, ne znam baš, baš nešto o tome od da bi čega pričali. Mi, pff, pff, ovaj, da. To, to ispereš. Pa verovatno. Ima ona fora to. nešto ga ispereš. Ali nisam, ne, nisam siguran pa, tačno ja šta sam, se dešava, ja ali baš ću da proučim to. Ja sam izgleda nedovoljno obavešten, ja uredno da s oproštenjem, dimper. Dobro, ali kuvate kad se kuva pasulj, stvarno je važno da se prvo potopi, promeni je to ta voda i onda se kuva u novoj vodi. Ja, ja učestvujem u onom delu kad omne. se jede uglavnom. <laughs> da. Pa da, ali sa pasulje može da se prave mnoga jela i mahunarka je mnogo zdrava. ona, ona daje uh, punoću nekog jela i e, smo pravili humus od pasulja humus od pasulja da kako da ne znaš kako da, se zove humus od paprike humus od paprike ajvar Ajva. <laughs> pa kako drugačije Pa <laughs> baš sam se zbunio pitanje. Pa, ne, ali, ali, pa. pa nema drugog Ovo, da se vratimo na ono uh, što je po meni spektakularno. Mislim, uh, sva skreć, skretanja isto izgledaju sa autoputa ako nisu obeležena. Jeste. A nekad možeš za 300 km pa ne možeš se okreneš. Uh, I, šta je tačno taj uh, tajni sos uh, tog tvog savjetničkog dela kad ljudi žele da naprave fine dining koje, šta ih sprečavaš, koje greške da naprave i recimo da ti sad otvaraš koji bi savet sam sebi dao, ono, kao šta najznačajniji savet u celoj toj, mislim, kako god doćeš proto mači da ali daj nam još malo, nemoj, da si se stiso. Ma ne, nisu se stiso, Pred, važno je. Neki od nas će otvaramo možda mm, restoran, pa da, da. a ne imamo 60.000 evra da ti znajem imamo. Mm, važno je. Važno je. Ja sam postavio cenu. <laughs> <laughs> važno je biti svoj. Dakle, kada neko hoće da se bavi nekim kreativnim poslom, ovo je stvarno kreativan posao, opet s druge strane industrija koja je jako kompleksna. Ovaj važno je biti svoj i sada kada pričamo o tom secret ingredientu, ja mislim da je znanje, taj ta autonomija koju mi imamo znači mora da se poznaje materija kojom se barata, dakle to kuvanje, to je mnogo važna, važna i široka oblast. Dakle, moramo da poznajemo, da imamo široko znanje o mnogo čemu da bi imali sadržaj. I, I da. kad pričamo za o nekom sosu, to je deo tog sadržaja. Dakle, nije sos samo kao sos. Ne, ne, nije. ali ne kažem sos u, u, u mekaničkom smislu. Da, ne da, da. Ali kažem, ima sve, ima... Tz, mi pričamo samo o toj celini. Mi ne možemo da kažemo, e, ja, ako staviš taj sos, pobedit ćeš i bit ćeš najpoznatiji. Nije. Ili ako staviš, ne znam, ako ti imaš ne znam, prepelicu, sad će svi da dođu da jedu prepelicu, jer... Če pobimo, je... će pobimo sve prepelice. <laughs> <laughs> da, mislim, nije u tome, stvarno nije, ali ako imaš osjećaj prema toj prepelici, ako te vuče, ako te posjeća, evo, na primjer, ja, ja se, moja neiscrpna je ova a, a, inspiracija iz perioda mog detinstva i odrastanja i prvim suočavanjima sa prvim ukusima koje ja pamtim i doživljajima koje sam imao i danas tu nalazim negde nekakvu moju inspiraciju, ne samo u tome, ali je jedna od ovaj, glavnih. Um, ta prepelica za mene može da bude proizvod nečega što, evo na primjer, moji su bili lovci, otac i tata, uh, lovili su te prepelice, znam otaci, da su... Otac i tata, što ste da kažeš? Otac i deda, uh, tata ja, očev tata, da, da, očev tata to. <laughs> ovaj, donosili su te prepilice. Znam koliko je to bilo kompleksno da ih počerupaju i tako dalje. Pa su neke bile debele, neke su bile mršave, neke su bile ovaj, jako teško je za pripremu, pa sad imaš debela i mršave, pa sad da li ćeš sa ovim debelim da, ne znam, radiš neki kao, da ih pečeš na lagano, kao da ih udinstaš bukvalno, pa da ih onda, ne znam, a dok ih tako udinstaš da im napuniš u trubu sa nečim, pa da bude to pošto slasno ili ćeš od onih malih da napraviš supicu, pa ćeš da načupkaš ono mesance, pa da od njega napraviš paštetu ili tako dalje i tako bliže. Sve zavisi od namirnice i treba da imaš odnos prema to tome. A, uh, mene su te, mene uvek taj lov na, na, na prepelice ovaj, uvek podsjećao na ne znam nešto što se u tom trenutku bere u polju ili u toj, na toj livadi ili šumi gde se rade, gde je lov, pa onda to što poberemo uglavnom ide zajedno sa tim, sa tim jelom. Ne pričam ja o fine dine fine dine kao kuvanju koje, koje sam ja imao kod kuće, ali je taj doživljaj tog čina je preseljen. Uh, i preseljen u taj fine dining. Mislim, sad sam nabacao baš onako grubo. Nespravno sam ali, uvuku. Da, ali, moglo, ali može lepo da se elaborira. I bukvalno se napravi onako planski, detaljno, temeljno i da se predstavi. I u tom, tim detaljima, detalji čine velike stvari. Dakle, ta posvećenost uh, iz dana u dan i spremnost da se razvijaš i da učiš i da stiče novo zdanje i da se suočavaš sa onim nepoznatim je zapravo ono što nas čini uh, kako bih rekao uh, kreativnim ili tako Na koje, sposobnim da malo se izrazimo bolje i jače. Na, na koje jelo si onako, recimo, posebno ponosan Pa na svaku. <laughs> jer svako jelo je moj rad. I, je, uh, I svako jelo ima neku temu. Mora da razumeš i... teksturu namenice, kako je, šta je, šta je, šta se, kako se vero Ja, na, ne, na primjer, neka jela koja su mi nedovršena, uh, mislim, ovo sad ovako iskreno. S obi Otvoreno. <laughs> Ma ne, nego, mislim, ja imam šefove i saradnike u timu. Ne, ne, mogu da uvek uradim onako kako ja baš želim, jer, mislim, ponekad za nešto smo sposobni kao tima, za nešto nismo, jer ne mogu ja sad sve sam i mislim, ni ne radim sve sam, uvek radim timski. Često puta do, do, se neko od mojih šefova želi da se i on izrazi na neki svoj kreativan način kroz neko jelo koje je tema. Sad, na primer, sezona je ne znam, lova na fazane. Ja moj šef hoće da pravi jelo od fazana, ja naravno da treba da ga podržim i želim da ga podržim, jer mora i on da se razvija. Kako se on razvija, razvijem se i ja i svi i biznis. Ovaj, I često, po, i nekad zna da se desi da to, da to jelo je ukusno, ali nije moj izražaj. To kao da sad, na primjer, ono, nemam pojma, imam neko dete koje sad usvajam u, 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 porodicu ovaj, I koja kojde već postoje. I te te vode ga da. I i to dete postaje celina, mislim, nije lako stvarno emocija, čista čista stvarno izazov no, čudo vale, zvuči, nije baš normalno ne, ne, ne. ali je tako <laughs> Znaš, kako ti kažem, ja o, bio sam u Skoplju kod Udara Peđe, on ima ne znam, ima, kad ukucaš trend on, de si ima na 10 meta ima mnogo ostih objekata uh -huh. sad nešto Ja sam vozio motu, to sam, idemo ovamo, pa pošli smo, pa došli smo i sad treba me pokupe neki, pa idemo negde. A već sam umoran, popio sam, a sad ono, taman, hoću ne, spavam, neću spavam i od 11. ja počne ono. Na žurka. Da. I ja sam što ono, nešto kao, stušino sam se, seo sam pa nešto u čarpe i na televiziji, recimo, uh, m, nešto kuvaju uh, u Maroku, na njihovom jeziku, a oni je prevode na nemački. ја ja, брат избезумен гледам <laughs> знаеш но, и гледам па нешто oh. правам презле па нешто суво грозди ставио па оле нешто го испино пази гледам марокански со немачки превод. <laughs> чекаме да идеме на журку и као телефон као после на спејја како успевал се каде <laughs> мајки ми да мајки te... ми толку ми узбудливо било да гледам пази Не разумем, ни, ни у што е, неке намерници, не мога наја ни на Гугл. ali baš neku nemačku reč u uvatim marokansku, ništa, nula bodova ali gledam, da nešto su da su seckali neko meso pa sa onim nekim stvarima pa nešto hleb su ga nešto pa ga mrvili, pa ga rasklošao, gledam tebe uzbudljivo mi. Znaš. Jeste, jako uzbudljivo. Znaš kako je, koliko je veliki, kol, koliko, je uzbudljivo kad, na primjer, evo, imao sam skoro situaciju, neki vegani, gluten free, su, trebali smo da im napravimo neko jelo. I sad tu razgovor, u razgovoru, u, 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 sklapanju tog menija za te ljude, od peše s nekih jela, jedan od, od šef, šef mi kaže, pa da im damo kus kus kao tabule sa latu, malo neki veganski jogurt napravimo sa nekim začinima i tako dalje, svaku ćemo najunicu poslaniti sad neka filozofija, kažem, ma važi, nema problema. Još ušli na kraj pameti da je kus-kus, da je kus-kus glu, kus, sa glutenom. I, naravno, mi poslali meni sve ovo, ono, i trenutak <laughs> šta ćemo sad. Koliko sam bio presrećan kada sam skapirao da ja mogu od prosa, koji sam... A da, da, kažem, ajdemo sa prosom, pa ćemo da napravimo zamenu i da to bude kao tako, kus-kus zamena ili ne znam šta god, nešto ćemo da kažemo, ali e, sav kus kus, i to se sve dešava, neposredno pre dolaza gostiju, sav taj e, proso e, nam pobegne, prekuva se i sad ta zrnca postoji onako već... Pošteta. A, šta ćemo sad, rekao daj brzo da isperemo dok je još vreme, sa hladnom vodom isprsmo mi neka granulacija se nazire ja presrećan, šta ćemo ali je kljakavo, mislim sve lepi se prekuvano šta ćemo, ništa ajmo u rernu na sušenje <laughs> pa mešanje, pa sušenje skoro 4 sati kuk, 15 kuk, minuta kuk, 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 da i napravimo bla, brutalnu salatu nevjerovatan ukus od tog prosa koji je zamenio kus kus a sasvim slučajnim nekim Iz, procesom iz... vađenja iz problema, mislim, problem je, ne možeš da reko si, gotovo, jer taj papir je Biblija. Mislim, taj meni, kada ti nešto napišeš, to je stvarno Biblija i to je vrlo važna stvar, to, to su me učili još u školi. Dakle, jelovnik je Biblija restorana. Dakle, to što piše u toj gramaži, ceni, kako god, jelovnik kao takav, u toj celini, on, mi, za nje, mi to što prodajemo i to što uslužujemo i to što sve radimo da bi imali sve što piše na papiru je za nas zakon, ustav zapravo, na osnovu kog mi funkcionišemo. Tako da A kako nema vinima, <laughs> sa vinima, kako ide to? Porivanje vina i hrane je jedna vrlo zanimljiva tema, malo je široka. Uh, dobra je uh, gde ja vidim Somalije, ja nisam Somalije, probao sam mnogo vina, dugo Nisi, se bavim nisam time. Nisam ginekologa, mogu da pogledaš. Pijem vino, spremam hranu. Da. <laughs> I namestilo se, izvini. Da. <laughs> dobro, pa i ja se nešim. <laughs> Slašam se skroz. Lepo je... Uh, dugo u, u suštini, se... U suštini, Somalija bi se preoseravao, ti mu kažeš direktno, ovo samo može pokažeti svo znanje. Aha. Ti mu samo upariš Jeste, pa potrebno je široko znanje i široko iskustvo da bi to kad kažeš tako je, to stvarno je tako. I doći do toga je neki proces, vreme, iskustvo, ali je, ali je važno poznavati vina i poznavati ukuse i strukture vina, ne može odjednom, mora da se mnogo proba, mora mnogo da se čita, da bi se neko bavio time. Na kraju, jako nije nikakav prob... Kada neko donese jeko jelo i neko vino koje se slažu i kao ti da provoš kažeš, upa slaže se, a pa znam ja sad. Znači ovo se slaže se, ali nije baš tako jer dovoljno je jedan drugačiji začin ili ako je to bilo, ne znam, Cabernet Sauvignon vino, dalje iz ona vlakavila onakav klon zavisi iz kog dela sveta ona... dalje prošlo kroz bure koliko je staro da li ima a ona on bukovač je ona bukovača ono koji se beše a, staroplaninska da, bukovača ona. da fenomenalna ja. organoleptiku ima eto to je organoleptika kad smo ono rekli jer te staroplaninska bukovača Dok to, je to što smo proli jeste, a to je fantastično zato što je tu iskorišćena priroda je zapravo dala nešto što je pretačno predobro Prizvodi su u nekoj pećini koja raste na nekom ne, kamenu. Ne, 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 ja sam to istraživao. No? To je vojni tunel. pa da. Da, ono, vojski skop. Ali on pun vlage, sve da, ti da, svi ti Tako je, oni su puni nekih uh, tih, kako se zove, ne mahovina, nego ja i, algi. I, i bukovači tu, šitaki, kako se zove da, pa to je čudo jedno da, kako je. Da. Pa fantastično je, fantasti, ta organoleptika je važna u tome što uh, je vlažnost i mineralnost uh, u, u, prostoru gde a, one a, rastu. Roze, šta je ono sto Da je... <laughs> pa dalje, je na, na, Roze je od Merloa uh, iz uh, tog vele polje uh, regije kod Niša, koja je iz davnih dana zapravo vinska regija ja sam prošao uh, motorom pa... tu da? to izgleda onako poprilično kao Toskana pa da jeste baš je veli to sam sad i teo da kažem i tu je nasađen merlo od strane savetovanja neke uh, veoma iskusne uh, ovaj da uh, agencije je... za savjetovanje kako da zazadiš vinograd Ajde da tako kažemo, ne, ne, ne nemam je, je, reč naš, mene, za mene za profesiju. Nije mrzilo, koje je tipovi su da. ti 100 žena, to je Ali, zadruga nekada su se žene organizovale i doveli su Francuza koji isto je žena, Francuzkinja, da, da koji je dala, dala najbolje radila analizu ove tla, ili čak Italijanka možda, mislim i, da ima i druga. vremensku prognozu i rekla tu će sadite to. Da pa ne samo i vremensku prognozu tipologiju zemljišta pa dolina pa pad pa kako koliko koliko je vremenski koliki je vremenski interval sunca uh, to, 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 i to da tako zna. dalje svega i onda su kao to pogod. I stvarno je proizvod fantastičan, jer grožđe je neverovatno dobro i... Pripilo mi se sad. <laughs> da, i na kraju kad iscediš, kad izrediš jako dobro, dobro grožđe, dobiješ jako dobro vino, naravno u svim uslovima kako doligo je da se proizvede. Izuzetno vino, izuzetna priča, izuzetan koncept, baš mi se sviđa. I tu eto, tu je tu je jako lepa ovaj znači, jabuki, jako lep sadržaj umesto da pevamo jabuke i vino i rešpe pečen tost, tost, mi pevamo uh, ili bukovače i vino mm -hmm. i rešpe pečene če... ovaj kako se zove prost pros. pros. <laughs> <laughs> što smo ga pekli. <laughs> <laughs> da, što ga peko smo da dobijemo peko, nešto što liči na kuzgus. <laughs> Pekomu ga vrenu. <verjerno. laughs> <laughs> kako utiče <laughs> ja. arhitektura restorana na o doživlje hrane, kako je to povezano? Utiče dosta. Baš utiče dosta. Zapravo, arhitektura je opet deo sadržaja uh, onoga što pruža taj ugostiteljski objekat, ajde kažemo, restoran. I uh, tu mora postoji nekakav balans i odnos. Uh, e sad, Zavisi kakav sadržaj se pruža, takva je takva je arhitektura, ne možemo da, da, da nekako je jako, može mnogo da se promaši to želim da kažem. I s druge strane, postoje, postoje i biseri. Zapravo, biseri kao, kao arhitektura koja je toliko nekako... A, možda impresivna i u, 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 u svojoj različitosti, to jeste kao eklektičan neki e, pa, izgled. Epa, pretega se ono protoliptik, ono za kao da. sve eklektično, ja ne mogu da ne, pratim da. više. Pa, ovaj. Pa ako se napravi neko mesto koje je toliko šareno i toliko... Aha, je, to je eklektika, a ono da. kako se zove... E, zove... Ekle, eklektika je skup različitosti, ja, kao a, a, definicija. Čekaj, čekaj, ovo što smo rekli za ekranu, органолептика. Органолептика и еклептика. Еклектика. Да пише таму режи да... Да, стварно, ба... Чао, са нам се! Ако нема везе. Па не, али мислим, некако се... Стара... Пролазило ми е кроз рука кроз Стара пирочански изрик, е еклектичан, у кино че му му лепти... Органолептико. Органолептика. Може. Може се речи. Mislim, Dobar što, mislim, što, dobro što vas, dobro što na kraju. Da, namestio si se pa. Pa, da, jesno. E, Uvoženi <laughs> je Filip je ovaj, zaražen ovim lokalnim dijelektom, ja nisam, i kad god mogu ja ga odključam. I, i kad se okrene da priča sa ljude, ne može se vratiti. <laughs> I kad, da. i je, kad, Pravi, praviš mi sa plitiće. <laughs> da, kad je oženio Leskov, Leskovčan koji je bio na žurci. U Leskovcu. Zimsko vreme i sad ovo ono i он наредил јакне и се долази некој, абе, кој турија тој јакну тој? Кој тој тој турија? Кој турија тој? Кој е ставио турија тој Јакну тој? И... Гениалница. <laughs> само, само тренуте да получиш жену, као кажи, па, кој турија тој јакну тој? Па, си ти турија тој јакну тој? <laughs> Кој, тој, туј, той, турија. Кой, той... Знаеш да... Фантастично е тоа за лесководчене. Uh, една... Стално се смејам. Uh, знаеш, која су кулинарски састоја која е на 20 слова? Папричинца. Папричинца. <laughs> а знаеш како се каже на овом uh, лесководчене на, на 300 слова? Хеликоптер. Чу -чу. tako nešto tamo. To je malo epoke za naš, ovaj, <laughs> za naš kraj. Za naš dijelekat. I za našu dušu. <laughs> da. da. Ko je, recimo, najbolji savjet koji si dobio od nekog i uh, kako to sad, da li ljudi u toj industriji umeju da uštopi savjet na grudi ili su puni ponosa a ti li će mi meni kažeš da ću srećen pod ovim uglom ili pod ovim uglom? Uh, um, Pa jako je teško biti ja puno mislim pa sam, save... <laughs> sam, pogrešio sa pitanjem. Promenićemo. <laughs> <laughs> ne, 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 ne. ne, ne, pitanje. Ne, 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 znaš, došlo si, došlo si ne Došao si, na vezu da ti postavimo pitanje koje je znaš ono kad polažeš kod moja i sve to kao da daj mi to što pričaš da znaš. Uh, <laughs> u ovom poslu sueta je najveći uh, mislim ne u ovom, sušt, sujeta može čoveka da, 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 da baš poremeti. Ja se trudim da sa mojom sujetom živim što fleksibilnije i smatram da svaka neka kritika a, a i svaki a ti si od onih neka... koji misli da drži sujetu pod kontrolom, pitam samo. Ja, ja mislim da je držim, da. da. Ali svakako, jako je teško. Pa znaš, kad ono kaže ovo, ali nemoj mu kažeš, molim te, znaju da kontrolišeš svoje... <laughs> da. A kaže mi, to, to, pošto bolje da mu ne kažem. pošto ovaj, postavljam da isto ono, niste dve osobe, nego se ima u biznisu uvek ima desetak, petnest ljudi. Kako hendlujete međuljudske odnose? Kako osoba sa opšte osobi B? Kako komunicirate? Jer, Opet su Važno je, važno je spustiti sujetu na najniži nivo da bi bio fleksibilan. Kako to dijalozim. radimo? Pa, uzdašinjaš. <laughs> što bi rekli naši. Pa ne moraš, mislim, ne možeš da... Ja, ja gledam da razmislim više puta pre nego što... Ako je kompleksna situacija da ne istračim pred rudu, da e, tačno na, biram moment, vreme, mesto, kad ću nešto da kažem ili kad neću da nešto... Trebim. Javno pohvališ, kritikuješ. Je da, jeste. To je, mislim, kompleksno je prosto. Svi mi to imamo u svim našim poslovima. Ali kada je u pruženju tih usluga postoje i neke taktike ajde, ili kao metode ili načini na koji se pristupa gostu, pa sad ne znam. Kada e, kažu da je mnogo lako biti laskav, laskati nekome. Uh, i kroz, mislim sad je to onako malo opet i gruba reč, ali svakako je dobro ulaziti u razgovor sa svojim gostima kada ti ulazi u restoran na jedan prijetan način sa ne znam nekim prijetnim temama, pohvalama. E... Pa ne mislim u kući situaciju koja možda nije, znaš, hoću dođem u restoran zato što mi je bolja, nešto mi je isto. da mi objasni... Tako je, tako je, to i jeste naš posao, da, na, da mi budemo uh, prijatni, prijatno raspoloženi za naše goste. Da naš gost sa sa mnom može da razgovara na uh, na jedan opušten, bezbrižan način i da prosto uh, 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 ga stavimo u stanje da on je razgaljen i da želi da primi to što mi izvadi telefon telefoni da vidimo. slika za Instagram. A da izvadi za telefoni da slika za Instagram, pa, pa ne, jeste ne. i to jeste trenutak nečeg što kada, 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 mi, na, kada, se, kada, gost, kada je gost spreman da primi dobar, dobru hranu, dobru uslugu, dobar doživlje, jer to je sve primanje, je li tako? On u tom trenutku odlučuje da nešto slika, da nešto zap, da, se, da, zapamti trenutak da se pohvali ili da ga pošalje, da, da se pohvali ili čak ne, ne da se pohvali, ali ajde i da se pohvali. I to je dobro, to je to, Mislim, to je benefit. Opet ti kažem, ja to fine dining, znaš... Nis... Ma nije važno da li je fine dining, to može bude obična kafana, ja sam radio u kafanama, kafanama, znaš, e, što... evo gledam bistro koji je restoran koji je brz, koji tu ljudi dolaze, pojedu, popiju, što znam, raznih ima. Znaš, ljudi dolaze da piju kafu, dolaze da popiju čašu vina, dođu da jedu, dođu da doručkuju, ručuju, večeraju, da koriste internet, da rade, da i doručak, ručak i večeru. Mislim, imamo sve. Uh, s, pričamo o dve home, ajde da to... Da, pričamo o Bistrovu koji je... Idemo o homu, ne, homu koji, je Instagram, koji je, da. ono Fancy Mancy Ultramega. Jeste, i, i imamo bi, uh, home homa Bistro, jeste. Da, jeste. za dnevne potrebe nije nužno da se slika za Instagram. Da, meni je, meni je vrlo zanimljiv koncept Bistroa i stalno razmišljam. Ja kad sam tamo, uvek razmišljam o, o genijalnosti tog posla, koliko je koliko je tu na neki način pogođeno mesto i sadržaj za te konzumente koje mi imamo. Koliko je to pogođeno? Ja stvarno svaki put se čudim kako smo uspeli sve to da pogodimo. A pogodili smo baš to da nekome ti budeš za svaki dan. Stalno isti. Mislim, naravno, karikiram, ne doslovno, ali komšije su uglavnom, ali je vračar veliki, gusto je naseljen, ima tu mnogo ljudi. I ti, ljudi se osjećaju kao kod svoje kući. I tačno vidim kako se, koliko dugo sede, kako sede, šta poručuju, kako razgovaraju. I kad dovedu goste, dovedu kao da. kod sebe, kao ovo je moje. Evo juče gledamo ono pet stolova, četiri stola jednog do drugog, svaki stoj ima kolica. <laughs> znači, svi sa bebama. I sad svi tu porodično, svi neko nekim pričama, sede, <laughs> mislim. Pa lepo. Lepo, fantastično. K I nikome ništa ne smeta što su tu deca, naprimjer, sad ne znam, neko dete tu plače, ovde neki tip i ženska se nešto tu kao malo oči, koketiraju. Oči ko bit, neće biti, neće biti. Oće, nećemo, kako ćemo. Znaš, mislim, nikome ništa ne smeta, oni imaju svoj kutak i ovaj svoj kutak. I, i, i fantastiče su ove sjelice, ja, ja često govorim kao... kao ovaj, Se pravi, napravi... Da, to je onaj... Uh, Kokoši sindrom. Znaš ono kao gde je sjelica, tu je hranilica, tu su svi. tu su sve celo, a... celo stado. Kad se, kad, jato zapravo. Celo jato dolazi na to jedno. E sad mi imamo tih nekoliko sjelica i svaka ta sjelica daje određenu intimu svakom od tih stolova. Zasebnu celinu daje. Jeste. I onda mislim ovo malo bez veze što ja napravih paralelu sa kokoškama, ali mislim su, pa, ne me samo me prosto asociralo. Ovaj ali ta sjelica daje stvarno intimu. Znači ta taj Ilustričić, taj taj sto, tu, ti kad si tu ti stvarno ne vidiš nikog više. I Malta te ne tebe ne vide Ima imaš osjećaj kao da ti niko ne vidi, da. и то е таа интима, и то е неверојатно што Како си ти ошо? у толку фино од... Ето тоа е архитектура на делу, да ти кажам. Од, од Мисим, архитектура, дизајн интериера. Па добро. Расвет, како што си што ти од конзумента посто uh, продуцент и после продуцент Black Belt и после креатор Black Belt црни пояс. За шта? Па за за храну, за организација, Ми мислам, како е твоја транзиција из, Ишла. из, из Майко дај да јадем No, što... <laughs> Do, pa nije bilo majke i ajde da se snađemo <laughs> od prilike, jer je ja nekako čudno, ali mislim ne čudno nego to je u prirodi i ljudi da kad je malo nezgodna situacija mi nalazimo izlaz nekako drugačije i onda ta izlaz obično bude propraćen nekakvim uspehom i nekim novim Tako i tada, kada smo, ja sam počeo aktivno da kuvam kod kuće, naravno, zato što sam hteo da pomogne majci koja je mnogo radila, bili smo bez oca, sestra i ja, škola i tako dalje, hteo sam majci da pomognem, da ne mora da, da brine o tome, da li imamo ručak u kući, a ja završim ranije s posla, sa školom, i, a stariji sam i sestra mlađa, Pa ajde da skuvam, aj, volim da ručkam, šta mi je teško. Da, ko će čeka majke da dođe? Aj, ko će čeka majke si, da dođe? Da... I to je to. Pa ja mislim da mi je bilo, bilo prvo jelo grašak. Svaki put kad, me, kad se potegne to pitanje, ja se toga nekako sećam. Sećam se zapravo da su mi ga najviše ishvalili. A u dvorištu je živo naš pradeda koji je govorio V, mesto F i kao, a Vilipe, Vilipe, golem si kuvar postao. A je to stvari lože da bi kuvao ti. Pa nego šta, nego da me lože. Iko teba... Ja se primio i rekao, ajde kuvam sad svaki dan. I tako stvarno, bukvalno sam stvarno, jedva sam čekao trenutak da nešto kuvam, pa ajde da pravimo ovo, da pravimo ono. Znaš, sve što nekako sam znao da ljudi, no, da, da postoji od hrane, ja sam to volao da kuvam. A i dosta sam učio tu, no, ovaj, moja mama sta svaki put je i teško pada što nisam učio od nje, nego od moje bake, ali šta ćeš? <laughs> mama, izvini, po stoti put. Ovaj, moja baba je bila domaćica u kući koja je kuvala za porodicu dok smo živeli u komuni, dok je otac bio živ, pa onda kada je tata ovaj, stradao, onda smo se mi odvojili i živeli samo mama, sestra i ja. I onda tada sam i svakako i počeo da kuvam. To je ja sad, tog rano kuvanja, možda sam bio peti osnovni. Peti raz, da. Da ne znam koliko je to gojeno. Da si, baš da sam kuvao. Da si stavio ispod da gledala svojom no. kapu. I nisam nosio kapu, ali sam volao da nosim kecelju i do dana današnjeg. Ja imam utisak, Ja nekako se neprijatno osjećam i kod mene u kafani kad nemam neku uniformu ili bar kecelju na sebi, a da nešto tu se obraćam gostima. Dve kecelje ja, moje. Da, i, ja, i ne ja, možeš ja. bez njih, ili da? Pa sve su flekam. Pa nego, mani, da, ne. i na primjer isto. Da, jer ovo... E, S... ali ima fora, može da se zgiraju u fleke, da se naš, pa... lako, ali... Ono što sam ja provalio u momu... Da, sve su u sk... tako je, čim... Momu, sklonom... sam... ja volim, recimo, mnogo one mikseve ono povrće 400 g zaleđeno, pa ga malo yes. razredimo mikrotalasno. No. Pa malo ovaj stavim uh, bademove. Mm. <laughs> da ih ono. Dej, dobro. Do i onda šljusnem. To je sa kinom ono nešto dolazi. Kino je verovatno isto što je verzija ovoga prosova. <laughs> slično je. Manje više. Ne, ne, slično. Je. I to, i kad mu staviš soja sos, može staviš karton unutra. Da, da može, znaš, da, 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 to, to, je velika istina Soja stavi... baš poklapa mnogo što što. Da, i onda, znaš, ono, ima teksturu, sašta nešto, da mu malo, ono, imam unu, onu neku sol, mm. skupu sam kupio, onu, mislim, ne mogu da provalim u čemu, čemu ja je for. Možda <laughs> izmešam ono svašta i meni ono ceo obrok i budi mi ok, 400 grama, pođe mi voda na usta. Da. Ja, ja to tako. mnogo volim da jedem. Kad sam u onoj fazi, ajde da pazim da ovo... I meni to savršeno odgovara. Znači on je kinoa mix. Kinoa mix sa svojom sa svojom i to je. I sa pečenim bademom. Možeš da staviš sledeći put kad praviš to, stavi mrvicu tahinija ili neke paste od tih uh, u kombinaciji sa svojom Šta su bi to tahini? Tahini mleveni susam. tan. Tan, dobro, dobro, dobro. Mrvicu njega, i razbiješ u suve sosu, promučkaš, probaš i možeš i limun sok i onda nali to. Ih, peta dimenzija. Znaš šta radim ja? Znaš kako osvež. I mone, sad ne znam koliko su dobre ove, uh, kalamare. Ove, male, one, male lignje. Da, one, ali uh, pohvone. Da, da, Pa iskoristim dok ono, imam vok tiganje. Dobro. I ono, zrk, zrk, imam, zr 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 stavim četiri komada, pet, vrati, to bude... Još re, bolje, smak, jeste, stvarno da, je dobro. Ono, neko vino, rotiramo frizir, čašu. Da. I, I ono što Uzmo najveći knjiž. Sve je knjera. fashion. Da, onaj kockasti. Znaš, ništa ne može ti stane nigda, ne pjostiti. Ne, nekad sam kupio, znaš, u unij... njih... Da imaš restoranski. veliki. Bravo, Milane. <laughs> Slikam za ih. Pa me sramota da stane. <laughs> <laughs> ne moji. <laughs> I tu mi se gasi karijera, otkoliko. <laughs> e, ja sam počeo tako, ali vremenom, mislim, imao sam i taj period kada sam kod nekog komšije koji imao jako uspešan restoran i pravio je sve ovaj, te roštiljske proizvode, kobasice, pljeskavice, te zamese, dimio je meso i tako dalje, slanine. Čuda rolova u Maramici, pošto je to hit, jel te, u Pirutu se tako pravi roštilj, uglavnom se sve mota u tu ne, jamicu, Maramicu. Ma ne, nego je ukusnije, prosto da dobru karamelizaciju u ukusu bude predobro. Ja sve sam to ja radio kod tog dede kao post, bio mi je neki šegarski posao, ovaj, tako da kažem. Isto to sam, i to sam počeo da, da radim isto sa nekih, pa ne znam, ja sam mislim da sam imao 14 godina. Kad sam počeo da pomažem ujutru u šest sa dedom u radionici, spremamo do osam i idem u školu, mislim, ili do petnaest do osam, i po pomažem, idem u školu. Kad sam druga smena, ostanem do devet, dok se ne završe svi poslovi i opet posle idem, završam domaći šta imam i idem u školu. I uvek tako. I mislim da sam tu, tu radnu naviku jako rano steko i koja mi je do, do, dosta pomogla u životu, što je velika stvar biti a, organizovan, to jest vredan, jer sa repeticijom nekih navika postižeš nešto više, vrlo jasno. Tako da, eto, to je dobro i na, naravno, došao sam ovde u školu, pisao višu hotelijersku školu, već sam uveliko imao veliko već iskustvo u, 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 u tom da, u radu, u restoranima, klubovima svuda. Škola me tu nešto nije baš nešto posebno Ojačo. legla. Pa ne, nije mi, nisam je čak ni završio, posle pa sam prešao na višu poslovnu školu za, za poslovno sekretarstvo i organizacijni menadžment. I tu sam školu završio na kraju, sve vreme sam radio, trudio, zalago, skupljao pare. Prvi put sam ušao u partnership s 24 godine. Otvorio prvi svoj restoran, pukao posle pola godine. Vema I... značajno pucanje, naučio se svašta. Ona, pa, mislim, taj moj partner je mnogo više pukao od mene u smislu financija ali smo, ko što smo malo prepomenuli, ne gubiš ti samo novac, gubiš i ugled i dostojanstvo, počneš da sumnjaš u sebe kad izgubiš biznis i tako dalje, baš je, baš je teška, težak doživljaj toga. Ali svak, mislim, i u tim svim nevoljama moraš ustaneš, otreseš prašinu, ustaneš, ideš dalje, boriš se, učiš. Kako tebe mogu da nađu Ej, ljudi koji eventualno razmišljaju o otvaranju restorana, dobave te preliminarne konsultacije, da li imaš, dok kad si popunjen sa ovim, ti znam da imaš ove ovaj neke koje mentorišeš, mislim, kako to funkcioniše na biznis nivou pa na biznis nivou funkcioniše tako što sam se povezao sa arhitektonskim tim, sa arhitektama pre svega, jer moj posao je naj nekako najsrodniji sa arhitektama zbog toga kada se radi projektni zadatak po kom se radi arhitektura, je ovaj je taj moj segment organizacije rada i postavke svih tih operativnih odeljenja projektni zadatak. I tu sam se na neki način po, naj, pa najviše posla dobijam od, od arhitekata koji me uvode u svoje pak projekte. Jer nekako je manir kod investitora da se... Obete ja pažnju na da jednu da stvar, da oni misle da arhitekta treba da zna, što i realno, arhitekta to treba zna, ali nije baš tako, jer na, u školi se ne uči e, ugostiteljstvo, na arhitekturi se ne uči ugostiteljstvo i ta praksa koja je važna da bi mogo da imaš inženjering. I onda sam ja shvatio da je taj hospitality ili ugostiteljski inženjering jako važan za u arhitekturi. Ajde, da premotam jedan deo tvoje karijere kad si napravio najbolju, najskuplju pljeskvicu na... A, da, za da, je... Da. <laughs> pa da, to je bilo, ba, ispalo vrlo onako slučajno, a možda i namerno sa mojim prijateljem ovaj... A... Bože momčilom Đurđićem, Blokada, koji je novinar i koji je napravio nekakvu organizaciju za mene, moje prijatelje novinare uh, uh, i kao on nas je proveo kroz par nekih restorana, gde smo mi kao dobri gosti, a bili su dani neke pegla, dani peglane kobasice i tako nešto. Ja sam izveštavao za novene neke godine, sam da. kuru, pa sam teo nakon pljeskavice da pričamo šta je peglana kobasica. Pošto je ali, ali je ta najskuplja peglana kobasica zbog toga što je to peglana pljeskavica. A peglana pljeskavica je pljeskavica koja se pravi od tog zamesa za peglanu kobasicu. A što da bi bila još najskuplja taj neki, te neke tartufe koje smo mi doneli kao poklon uh, istom uh, prijatelju u Momčilu, on je uh, predložio da dodamo tartufe u tu pljeskavicu, a sve to je zabeležila mm. ovaj, uh, ne, kamera... Nepristost na ekipa. ekipa I eto tako, bum, slučajno, uopšte nismo planirali. I stvarno je, ne znam koliko pregleda to ima. Kao... A, ja sam izveštavao za kure, recimo, mm. da sam bio... Uh, kolumnista koji i novinar i onda sam izbegala sam ono ubistvo to mi je bilo ali ne da, da. bilo klopa pa to sam išao <laughs> i ovaj, išao sam izveštavao sam, sam to pjevac kako basi možda ne znamo linkove i znači meni to spektakularno ona se pravi kombinacija kog i kog mesa pa uglavnom važna je junetina sta, važno je staro meso ovca, koza e, junetina ili čak govedina i e, kombinacija tih mesa da je peglanu. E sad, nije ništa strikno, ne mora tačna neka gramaža, ne postoji recept u tačnoj gramaži i sa razni flašom. majstori da, i razni majstori prave razne kombinacije, a fora je da se tom flašom, jer kako je kobasica, veže se na krajevima sa kanapom i stavljaju se na, sve se one ređaju a, na, kogura. na neku prečku, koja je i mora bude promaja, znači da bude protok vazduha, znači nema dimlja, nema ničega, da ih, da ih suši. E sad, kako bi se meso sušilo, naravno suši se sa spolja unutra, ali kako bi se sušilo ravno, ravnomerno i brže... Ono se spjeska. Da, važno je da je svaki dan malo spljeskaš i vratiš. Spljeskaš i vratiš. Ali šta je isto fora, jer pošto zemljina teža vuče sa, to meso na dole, pa na onom v... prevoju, zna da bude deblje. I onda, kada ti posle, kako, kad je spustiš i kreneš da, da peglaš, ti na zapravo na, sa tog debljeg dela na na, tamo prema čvorevima gde, gde se je, je, utanjilo, znaš. I onda važno je da bude ravnomerno ispeglana kako bi se ravnomerno osuš, presušila, inače nije dobro ovde zna da se pokvari, ovde da se presuši i da propadne proizvod. Ja sam donao sa toga nekoliko onih i sve što je kolo s decima, deci se nije dopalo. Da. <tudu> Senču, o, ne možeš žvaćiš. Ne možeš ga sažvaćiš. <tudu> pa zna da se zna, ima u početku, kada je baš te, to, te godine kada je nastala ta najskuplja pljeskavica i kada sam ja bio i sudija tada na ocenjivao sam ko, kvalitet te peglane kobasice. Pa što kobasice. im da li imaš dok ti pičeš? Da, pa pogledaj, ima ga 100%. Ne, moj članak, na telegrafu je bilo ovo. Ne, be, ja sam pisao. A ti si pisao? A tvoji izvešte? Aha, je, divno, baš me zanima. Ovaj, um, ta peglana kobasica je tada imala puno oscilacija. Danas je to sve manje i manje i danas se te peglane kobasice proizvode u mnogim tim mesarama, domaćinstvima, kako god, i distribuiraju naokolo. I standardizovao se u visokoj meri taj proizvod i dobar je. Evo si ti, I... jeli smo najskuplju preskvicu Srbije, ovakvu kombinaciju sigurno niste probali. Evo ga, to je Каде имаш везу у новини, сва што е ова. имаш везу у новини. истина. Тоа што си сврно сад си случи Колку ти длакаве, веќе има Јесу, е и дали су. Алфа мужјак. Мада. Але сам порукама. Фала богу. Не меш без не не не, ва могу со нема, ту сам чос. Ја остапричам. Подолго. Добра, значи ти као Uh, ti servis taj koji pružaš, mislim, meni to je jako bitno, jer sam ja, držao sam kafiće, i onda sam dva, tri kafiće, onda sam restoran držao na kuponak. <laughs> Ja. Ma <laughs> pa <mi> sad mame. <laughs> Imo sam dobro ko dosta toga nisam znao. znao. da, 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 pa jeste baš je kompleksno <laughs> ono. Imao sam ono što kažu cigansku lastu, razbio sam se, ostao sam dužan pare i stavio sam katanas na gostiteljstvo. Ej, pa svaki ugostiteljski ovaj kad traži jedn, jednog lidera i ja, ako nisi spreman da budeš vođa, da te slede. Pa za, za kafić dobro. Ćao, doviđenja. Za restoran se nisam snašao. Pa da, ali da bi bio lider moraš da znaš nešto što bi što drugi ne znaju da bi te pratili, jel? Dobro, znam svašta, ali nije na tu temu. Pa, na tu temu. <laughs> ne, ne, mislim, a i u bilo kom drugom poslu. Evo, na primjer, u bankarstvu, ako hoćeš da budeš veliki dasa i da rade za tebe hiljade ljudi ili stotine, nije važno, moraš da znaš više od svih. To je lider. Tako Koji je. zna da prenese ovaj, svoje veštine na druge, da mentoriše. Neko da nam, ne da reče nam kako te nađu ljudi. Šta treba da, da kuću po internetu ima? A, mogu da me nađu preko moj Mint Consulting se zove firma, Mint. preko koje Je to zbog, da. zbog seksicu? <laughs> Možda ne. Ideja je bila Mint mnogo davno kada sam bio klinac, maštao sam o tome da imam firmu koja bi se zvala Mint. A Mint je ovaj, u British English ovaj, British. Um, onaj kako se zove, vodeni žig u novčanicama. A, a, a i to me ja znaz, da, ja beša, dajem žig. <laughs> a šta beš ono, ako se ja to dobro Eksum. sećam, da vi imate uh, ono neku klauzulu kako da sačuva investiciju, kako se to zove? Uh, pa... Da sa, sačuvajte, da, da, da. Sa, uh, to uh, je neka doktrina. Sl, sl, naš slogan zapravo na sanitu, pa da, sačuvajte, uh, uh, bože, jo <laughs> da saču... ne sačuvajte nego zaštitite svoju investiciju da zaštitite da zaštitite svoju investiciju jer tu eto da kažemo i doktrinu koju mi dajemo stvarno ljudima u štedi povećavate s veća ve, sredstva. povećavate verovatno veći... da ljudi ti ljudi koji su koji uložili su uložili pare ne budu posramljeni kao ja Ili da izazuje, izag... na mnogo nivoa, na mnogo nivoa se tu štiti investicija. Podbroj 1, to je da se ne preinvestiraš, što u glavnom desi jer na Šta to tačno znači? Pa evo na primjer ja kad projektujem kuhinju, ja stavim optimalnu opremu koja je potrebna za to nešto što će se raditi, napravi se napravimo biznis plan, znamo kojim inputi idemo i tako dalje. E onda ako mene ne angažuješ, a odeš u prodavnicu, oni, seko, ti, uvale, šta oni reči? ti prodaju sve, vrate. I lager malo počiste, i malo ti treba, a ti ne znaš, naravno. I e onda oni tebi da prodaju. I znači, prodati kupiš više nego što ti treba, bar u, 30%. Poslov. U, u, u inicijalnoj toj investiciji ti njima otplatiš svoj honorare, malo te ne? U tome, da. Znači, odma Odmah u tome. A plus, posle, što hoćeš. Koliko, maks... na primjer, napraviti sadržaj, taj sadržaj jedne ponude je jako kompleksan proces. Prvo, dobavljači, namirnice, sve to različito, na tržište ogromno ima svega, mnogo toga je ne, nedovoljno postojeno, u, ući u saradnju nije ni to tako lako, ja, koliko tu se para i vremena potroši, to nije normalno. To ne može se izračunati, a verujem i mnogo košta. E sad ja koji imam veliko iskustvo u tome i svi moji saradnici, mi tu damo rešenje odma. Ti ni ne znaš da... Ono, da postoje dezi, problem na koji si dao rešenje. Ne možeš ni da predvidiš koliko problema. Pa, pa kao možda ti bude biznis. Ako nemaš ko da te uvede u njega. Zbog toga je mnogo važno platiti konsultanta pre investicije. Ja da se zahvalim divnom ovom čoveku koji ume da kuva, ume da organizuje restoranski posao. Uh, Filip Čević, ako vam bude trebao, naćite na inter, internetu Mint. Consulting, consulting. i Engineering. Ako već niste, zapratite Milan Strongman TV da bi vam izlazila notifikacija kada objavimo novi sadržaj i da znate da ćemo sada početi redovno da radimo podcaste sa ovako divnim ljudima.